Za drugar Stefan Mihić juče je diskvalifikovan iz Zadruge 5. Reality igrač je prvo ušao u sukob sa Miljanom Kulić i njenim partnerom Nenadom Acanovićem Bebicom, a potom se sukobio i sa obezbeđenjem. Kako se videlo na snimcima, članovi obezbeđenja su ga nasilno gurnuli i Stefan je pao niz stepenice, nakon čega je pobegao kroz ekonomsko dvorište, a onda je stiglo zvanično pismo produkcije u kome piše da je izbačen i da mora da plati kaznu u iznosu od 50.000 evra. Stefan je trenutno ispred bolnice, odakle se oglasio i otkrio da mu je povređena ruka i da ne može da pomera lakat, kao i to da su mu momci iz obezbeđenja oštetili bubnu opnu. Nalazim se u bolnici u Zemunu, pretrpeo sam teške povrede od strane obezbeđenja, niste sve videli, bačen sam bio na pod, imam ugroman lakat, odranu ruku, ne mogu da pomeram lakat, imam i oštećenje bubne opne, morao sam da presečem i odem iz Zadruge, probio sam ogradu u ekonomskom dvorištu, sačekalo me obezbeđenje, ima izveštaj u policiji, prijavio sam njih četvoricu, napadnut sam fizički, udaren sam bio nekoliko puta, jedan od njih je bio sa metalnom šipkom. Otkrio je stravične detalje diskvalifikovani zadrugar. Ipak, produkcija Zadruge ne krivi za ovo što se desilo. Stefan ističe da oni nisu krivi, ali da želi da priča sa čelnim ljudima. Produkcija nije ništa kriva. Oni ne znaju šta se desilo. Želim da narod vidi sve. Drhtim sad. Hoću da pričam sa njima. Pomozite mi da pravda bude iznešena. Zamolio je Mihić narod i potražio javnu pomoć. Da li ćemo Željko Mitrović izaći u susret i porazgovarati sa njim, ostaje nam da vidimo.